Pokušavajući da vas uvek uvedemo u nešto novo, što se dešava u našoj okolini, a što često prođe neprimećeno, danas bismo želeli da vas upoznamo sa gospodinom Duškom Zejom Jovanovićem, čudnim putnikom kroz ovaj život, čovekom koji je posle 40 godina uspešnog rada u Nemačkoj, kao slikar, zamislite, u jednoj ozbiljnoj zemlji, uspešno radio i onda rešio da se u svom zrelom dobu vrati u svoju postojbinu i napravi nešto za svoj narod. Dobrodošli, Duško. Hvala. Da vas prvo propitamo, pošto je to ovde malo nepoznato, kako jedan slikar sa naših terena može da uspe u Nemačkoj toliko dugo? Znate šta, ja sam već od detinjstva imao to, ne želju, nego u meni je rasla ta ljubav prema umetnosti, ali nisam imao sreće da mi roditelji to razume i onda su me poslali u sasvim drugu školu, faktički neku tehničku školu koja je isto crtala, ali nije to crtala, kako su oni to rekli. Šta se onda dešavalo? Onda sam računao da ću morati nekim drugim putem da uradim to. I onda sam otišao u inostranstvo, to je bilo 70. godine, i tamo sam počeo da radim prvo u jednoj firmi, kao što se to tako ide, i onda sam aktivirao kao umetnik, gde sam i polagao i dobio sam tamo status slobodnog umetnika. Taj put mu je bio normalno duži, onda sam osnovao svoju prvu grupu umetnika, primljen sam u to udruženje nemačkih umetnika i otvorio sam svoju privatnu galeriju. Sad moram malo da zaustavim. Kad vi to tako lepo ispričaste, to izgleda tako lako. Ti sad, ja bih morao da zaključim. Ili ste vi bili ekstra talentovani, ili ste imali strašno mnogo sreće, ili je tamo to tako mnogo lako. Znate šta, ja kažem uvijek da nebo postoji od čoveka. A nebo pomaže ako si uporan i ako želiš da postigneš nešto, da uradiš nešto. I ono je uvijek bilo sa mnom. Ja sam imao duge šetnje Dunavom dok sam bio mlad, dok sam zamišljao ceo taj svoj svet, jer drugi nisu mogli da mi ga pruže, da mi daju, onda sam morao da ga stvaram sam. A to je bilo to nebo i Dunav i ta voda, koje su me i vratile da se vratim u gradište. A to ćemo na kraju. Ajme još malo o toj Nemačkoj. Znači, vi napravili ste grupu, počeli da slikate i... I počeli da slikam i onda sam, kad sam dobio status slobodnog umetnika, onda sam malo ozbiljnije počeo da se bavim time, jer to je zahtevalo tamo sve od mene. I onda sam postao jedan buntovnik, ako možemo tako da kažemo, jer ta buntovnost je naišla zato što sam bio kažnjen. Imam preko 200 izložbi tamo napravljeno i onda je, kad je nastala ona kriza rata, onda su meni zabranili kao Srbinu da izlažem i da se promovišem. Onda sam ja otvorio svoju galeriju gde sam sam sebe promovisao i onda sam spaljivao, 10 godina sam spaljivao slike svoje kao protest toga, ali sam našao jednu finu ideju da to sprovedem, da to deluje nekako lepo. I onda sam rekao, ako su mi zabranili na ovoj zemlji da izlažem i da stvaram svoje izložbe, onda ću ja to lepo da prenesem na planete. I tako je počeo to spaljivanje mojih slika i slanje na planete sa pozivnicima za određene političare da dođu na otvaranje izložbe Duška Zeje Jovanović na Mesec, na Merkur, i sve je to tako išlo 10 godina. To se sve radilo sa jednim novim momentom koji sam uveo u slikarstvo, gde se to nigde nije radilo, to su takozvani rituali, koji sam ja nazvao umetnički rituali. To se radilo sa muzikom, sa plesačicama, sa mojim... To što bi nazvali performansi danas. Ja danas to nazivaju performans. Onda su se plašili jako toga, jer sam ritual je značio nešto strašno. Ali to ću posle da vam ispričam u vezi gradišta, baš to nešto. I onda sam normalno, ja te rituale, postao sam poznat po tome, po tim ritualima koji sam nazivao umetnički rituali, ali sve te rituale, te momente sam vadio iz starog srpske religije. Znači ona prehrišćanska religija koja je povezana sa prirodom i to, tako da sam pravio, na primjer, te rituale i u parkovima nemačkim, u kulama nekim, na rekama, svugde, gde god bilo moguće. Bilo posećeno? Jeste. Naprimjer, osnovno sam čak i obnovio sam Srpsko carstvo tamo, u sred Nemačke. Ali to su ti rituali, oni postoje, svi su snimljeni, postoje kao materijal, filmski materijal. Naprimjer, u onom
kako se kaže, to sirovom stanju. Neke su obrađene, a neke nisu, jer to treba da se sredi. E, to je trajalo i tako. 40 godina mog rada nisu bili samo rad na umetnošću, nego zato jer sam već planirao tada da nešto uradim u našoj Srbiji. Dva pokušaja su bila koje su politički bili uništeni, tako da sam ja, moram da vam ispričam tu priču kratku, upoznao sam jednu divnu ženu koja se zove Irmela, koja je posjedovala svoju veliku firmu u Nemačkoj i pošto je obožavala moj rad i moje slikarstvo i to sve, ona je bila spremna da uloži, da napravimo jedan projekt, u stvari jednu galeriju sa 6 ateljeja na jednom brdu kod Gradišta. I to se desilo, upravo to je trebalo da se uradi tamo gde su se snimale seobe od Crnjanskog. Jer je tamo na tom brdu postala jedna fina kućica koja je služila za snimanje. Za snimanje i mi smo mislili da to posvetimo baš Crnjanskom u sklopu toga. Ali politički je to bilo uništeno, faktički preko noći su uništili kućicu i ja sam proteran odatle. Onda sam došao u Gradište na Srebrnom jezeru, gde sam morao nekako opravdanje da nađem za šta se dešava ovde toj ženi, da, normalno. I dobijem na Srebrnom jezeru. Onda sam i tu bio uništen i tu su mi izbacili, dali su nekom drugom, nije bitno. E, onda sam se ja vratio, jedno vreme sam radio još tamo i onda sam se dogovorio sa svojom familijom, normalno, da se vraćam u Gradište. Posle 40-ih godina Nemačke, gde sam imao i dobre i loše momente, ali vratio sam se u Gradište s time što sam se dogovorio sa svojom familijom da napravimo u našem aranžmanu nešto što smo zamišljali tamo da radimo na brdu i ovo. I tu je stvoreno ime Pigoza. Ja ću vam sad kako reći šta znači to. To je jedno veštačko ime, faktički jedna kombinacija, tri mesta. Jedno mesto se zove Pinku, to je tako zvano staro ime za Veliko Gradište. Onda postoji selo Zatonje, odakle je moja majka, sa druge strane jezera. I postoji brdo Gorica, gde ima fantastičan izvor, gde sam pio vodu kad sam bio u selu kod bake tamo. I to se zove sad Pigoza. I ta Pigoza čini jedan trougao koji lebdi nad Dunavom, znači nad plavom vodom mog Dunava. I onda smo rešili našu kuću koju smo napravili nešto ranije, da preuredimo, da uradimo, dogradimo, dozidamo, napravimo nove prostorije i da ja vratim svoj kompletan legat tamo. I tu je sad stvoreno pre jednu godinu dana je urađeno to i otvoreno je za moj narod i na kraju to će ostati mom narodu. Ja mogu sada da pređem sad na taj deo Gradišta, da vam objasnim šta ima tu u toj. Ja sam to nazvao hram umetnosti, jer računam, nije to samo jedna galerija, kao što sam imao u Nemačkoj, tu se više toga nalazi. Znači, imamo u toj zgradi se nalazi izložbeni prostor kao galerija. Onda imamo dalje, imamo veliku biblioteku koja ima posebne knjige što se tiče umetnosti, jako skupi, jako fine, koje sam skupio 40 godina sa čitaonicom. Onda imamo dva muzeja, jedan muzej koji ima više zbirki, jedan od zbirki koji se obično, sad je momentalno posljedno, to su zbirke satova, koje sam skupio tamo 40 godina. Inače imamo zbirku starog novca, zbirka poštanskih markica, onda zbirka razglednica, cigareta, čak i hemijski olovke i sve to. I to se sad momentalno, mislim, menja, tako da mogu da šaljem i drugima, da i drugi pogledaju na neko drugo mesto. Imam onda još jedan muzej koji sam smestio skroz u suterenu zbog svetlosti toga, a tu su, nazvao sam ga arheološki muzej zato što se tu nalaze razne keramičke ostaci keramike stare od biminacijuma i od ovih tu naše okolini. Faktički nalaze se, što je najvažnije, sve iz Dunava, da kažem, nalaze se kljove od mamuta i takve stvari. To je jedno malo, fino, deljenje, skromno,
ali je pristupačno. Tu da se vidi. I nalazi se dole kod mog trećeg ateljeja. Postoje tri ateljeja. Jedan je dole na samoj ulici, tako reći, koji mi služi za kontakt sa narodima, sa narodom, sa turistima i sa time. I direktno tu ulazi unutra, gledaju što radim i to. Onda imamo još jedan atelje koji se nalazi u vrhu u kuli. I to je moj više privatni atelje gde ja radim te slike. A te slike se rade jednim posebnim mojim odnegovanim pravcem koji sam nazvao Pigoza ikono. Tu je jako pristupačan ili glavni detalj toga med kao med koji se nalazi u tim slika i um, znači spojeno medum, tako se i zove to. Što je najvažnije kod ove ustanove mogu da kažem, planirao sam nešto dalje, a to znači imamo dva apartmana za goste koji dolaze iz inostranstva redovno kod mene i koji ostavljaju tu svoj neki rad i koji normalno upoznaju se sa gradištem i vole gradište isto kao što i ja volim. I onda još jedna detalj za tu zgradu, tu se i nalazi kompletan stan za onoga koji će posle mene tu da stanuje, da to drži i da održava. Ja moram da odam jednu tajnu našim gledalcima. Gledajući vas, niko to ne bi zaključio, ali vi, hvala Bogu, imate tek 66 godina. Ja. Tako da, iako to ne izgleda ni ja blizu. Ja kažem tako, 12, jer je, i sabiram jeste, se. Jeste, jeste. I mi očekujemo od vas da vi ne žurite malo sa tim zamenama u čuvaru muzeja. Ja. Pa, lepo je to da to ostane našim potomcima, ali za sada ne bismo da menjamo. I pored vaših najboljih godina. Možete vi još puno da radite tamo. Kako ste zamislili rad te galerije, tog kompleksa, celog tog muzeja i sve ostalo? Znate kako, ja sam tamo, imam iskustvo jako puno iz Nemačke. Ste stalno ovde? Ja sam stalno sad ovde. Odlazim tamo, pošto imam tamo atelje, još i stan imam i pravim poneku izložbu tamo sad. Da. Tako da držim taj kontakt sa zapadom tamo, sa te strane. Inače, ja imam jako puno iskustva tamo, jer sam tamo održavao u svojoj galeriji ne samo izložbe, održavao sam književne večeri i čak su iz Beograda dolazili i pisci i izdavači, sve to tamo. Tako da sam to iskustvo hoću ovdje da koristim i ovdje sam mogu da kažem još nešto. Pre nešto je Pigoza ova stvorena, postala je prva jedna Pigoza, to je bilo 76. godine kad sam otvorio prvu galeriju slika, privatnu galeriju slika u toj kući. I tada sam izveo i taj prvi ritual u Srbiji koji je bio strahovito strašan za taj narod koji se uplašio od tog rituala, ali nije znao da će se izvesti, ja sam ga izveo tamo i tamo sam postavio takozvanu pinkumsku ruku čuvar lipovog meda. To je jedan objekt koji stoji kao, sad, kako da kažem, jedan sakralni moment tamo u toj biblioteci. Ja bih sad predložio da ovaj prvi razgovor zaokružimo. Naši gledalci su tokom našeg razgovora imali priliku da vide određene stvari, a evo mi, pošto smatramo kao ova emisija, kao ekipa koja stoji za emisije, za takve napore, da ljudi naši iz sveta dođu u svoju postojbinu i da tu donesu on to što su naučili tamo, da sledeću emisiju sa vama napravimo kad malo bude lepše vreme, tamo gde je to mesto, jer Dunav je uvek lep, ali naročito kad je lepo vreme, da naši gledalci baš vide kako to stvarno izgleda uživo i da celu emisiju napravimo tamo, pošto je to očigledno može da bude poziv i mnogim našim ljudima koji gledaju ovu emisiju u celom svetu preko satelita, da i oni svi stvore ovako nešto. Mi smo imali par ljudi gosti u našoj emisiji koji su pravili manastire, koji su pravili crkve, zadužbine, ali mislimo da je to prava stvar kako ljudi mogu da pomognu svoje zemlje, da donesu i svoje znanje i to što su stekli veze po svetu i da nešto posvete svom narodu kako bi nam svima bilo malo bolje. Ja samo mogu da kažem još jedna par reči samo za to. Ja sam i zamislio to, zato sam i nazvao gradište središte, zašto su se da nalaze između Lepenske vira i Vinče. Da svako, makar jednu sobicu na tom putu, pored Dunava, jer to je istorijski sve što kako pogleda, da ostavi jednu sobicu samo za tako, kao jedan lanac. Da je ovo centar evropske civilizacije od pre 6-7 hiljada godina.
odakle su čak i stari Grci 7522. primili nešto, yeah, nešto, tako da treba to da gajimo. Yes. Hvala za gostovanje i eto, očekujemo malo bolje vreme i da se vidimo tamo gde ste vi napravili svoj zakon. Hvala i vama, puno drago mi je bilo i što ste mi pružili šansu da malo upoznam naš narod. Dobrodošli uvijek. Hvala.